da. Kad noge će podignemo sa zemlje, onih pomera, viš. A kad su samostalne, evo sad kad spustimo, te može. Eventualno ih ispravimo. Jeste, evo, evo, tata podigao nogice. Ovo je Vukan. Kao i svako dete, i on bi da dohvati svoje igračke. Da raširi ruke i zagrli. Bravo! Vidite kakav mali napor za mori i krenu teško da diče. A kako mi dižemo? Ne može da se mnogo radi s njim. Ali moraju da se održavaju mišići, da se ne bi skratile tetive dok se primi terapija. Bravo! 8 mjeseci njegovog života obeleženo je nebrojenim posetama lekarima, terapijama bez efekta i dijagnozom koja je okrenula njihov svet. Njemu je operisana preponska kila sa 2 mjeseca, zato što je bilo, tačno je sa 2 mjeseca, zato što je urgentno jer one mogu da se uklješte. I ovaj, to smo mnogo teško podneli, mislim operacija male bebe od 2 mjeseca i mislila sam da je to nešto najgore što me je snašlo. Međutim, evo, dokle dođu smo. Ja kao majka sam nekako neki čudan osjećaj od samog starta imala da nešto nije u redu. Međutim, kad smo saznali dijagnozu, to je prestalo. Očigledno me nešto navodilo na to da što pre nađemo da nešto nije u redu. Ovaj osjećaj, nažalost, dobija smisao kada su otišli na dalje analize u Beograd. U Tiršovoj su svrata bukvalno prepoznali, jer radili su već sa tom decom neurolozi. Oni su odmah rekli da sumnjaju na SMA. Bili su sigurni, ali nisu hteli da kažu to je 100%, sad čekat ćemo rezultate. Čekali smo 2 nedelje, užasno teške 2 nedelje života. Mada tada je postojala neka nada da su možda pogrešili. Ja sam svaki dan tešila Miloša i govorila, ne, nije to, sigurna sam da nije to, nemoguće da je to. 15 dana neizvesnosti i straha prekinule su vesti o potvrđenoj dijagnozi, spinalna mišićna atrofija. Verujte, ne znam šta da vam kažem, znači, nisam osetila veći strah u životu. To je parališući bol i strah, zato što znam da ta deca bez terapije žive najduže 2 godine. Meni sve ovo deluje kao neki ružan san. Nadam se da će tako i da se završi. Njihov košmar još uvek traje. Vukan trenutno prima terapiju, ali lek koji bi mu omogućio bolji život nije dostupan u Srbiji. A terapija i lečenje koštaju 2,5 miliona evra. Spinraza zaustavlja progresiju bolesti, zato je on u ovom stanju u kojem jeste i sada, sa 8 mjeseci. Ko zna šta bi se desilo da nije na toj terapiji i u kakvom bi stanju. Neka deca već sa mjesec dana završila respiratoru. Hvala dragom Bogu, te on samostalno diše i jede. Shvatate da ako prestane da jede samostalno ili da diše, završit će na aparatima. Pitanje je da li će izolgensma pomoći da se on vrati u normalu. Ovaj lek može da pomogne i Vukanu promeni život samo ukoliko se primi na vreme. Izolgensmu ne daju iznad 2 godine starosti. Tačnije ne da ne daju, nego smatraju da nema efekta. Ali nama ne znači ništa da je on primjeni sa 23 mjeseca. Jer će on do tada izgubiti sve. Vrlo je bitno da je primi što pre, zato što on svakodnevno gubi motorne neurone. Bukvalno, bolest je takva, nema gen, ne proizvodi mu organizam protein koji služi za preživljavanje motornih neurona i svaki dan on gubi. A svaki dan koji izgubi od neprocenjive je važnosti, jer čak i obična prehlada za njega je opasnost. Još uvek ima snage da kašlje i guta, ali pitanje je do kada. SMA bebe zaista traže veliku pažnju. Evo, vidite, morate bukvalno da ga pomerite. On ne može sam da se okrene, ne može ništa sam, osim da podigne rukice. I onda je nervozan zato što je njemu intelekt u redu, on je svestan. I tačno vidite da on želi da izvede neki pokret, pokušava, ali nema snagu. Morate sve vi umjesto njega. Vukan svoju borbu nastavlja u Beogradu, 350 km daleko od svoje kuće i ne zna da je Vranje sve ovo vreme uz njega. Ćao, Luci. Kaže mi, koja je situacija? Situacija je da smo se bili 20. tijem
fali nam još kutija, još 10 sigurno. Aj, dobar dan. Dobar dan. Ja sam Nikola. Duša. Pomoć, ja sam ovde. Anđelo, poštovanje. Da. Izvolite. Ja sam znam pomoć za Kuljana. Hvala vam od srca. Evo, hvala vam od srca. Hvala vam puno. Pomoć naših komšija ovde nisu. Preko puta. Hvala puno. Hvala vam od srca. Ja sam zvala ljude iz svih gradova koje sam znala. E onda je došao onaj lepši trenutak kad su ljudi krenuli sami da nas zovu i da nude pomoć. Gde su ljudi iz Beograda krenuli da zivkaju, pomoći ćemo vam mi, odradit ćemo jednu akciju u Beogradu, odradit ćemo jednu akciju u Nišu. E sad ta jedna akcija, znate kako ide, pokreće druge akcije za sobom. Tako da mnogo akcija je bilo, a mnogo veliki broj akcija tek dolazi. I ovako svakog dana. Anđela i Milica su Vukanove tetke koje su pokrenule prve akcije prikupljanja novca za lečenje, a onda je pomoć počela da stiže sa svih strana. Došao sam ideju da ako već pravimo neko druženje, neki skup, da to jednostavno bude humanitarnog svrha. Opet je Vukan naš mali građanin, naš mali drug, tako da ako već pravimo to moto otvaranje sezone, jednostavno da to bude za njega, da ta vožnja jednostavno bude za njega. Imali smo akcije gde su se i biblioteka i muzička škola i osnovne škole uključile u akcije gde su radili turnire, predstave, skupljali novac na raznorazne načine. Pored toga što prikupljamo novac nastavnici iz škole, došli smo na ideju da bi bilo jako lepo da naša škola da doprinos u onome što najbolje radimo, a to je da održimo jedan koncert za Vukana. Sam cilj nam je bio da koncert započnemo emotivnim govorom, zato što su nas emocije i pokrenule, a da ga završimo jednim optimizmom, željom za životom, jednostavno da slavimo život. I mislim da smo to postigli tokom samog koncerta. Ova škola nas ne uči samo da sviramo instrumente ili da pevamo, nego nas uči šta je to drugarstvo, šta je to da biti human. Pre mesec dana mi smo pokrenuli jednu akciju. U stvari pozvali smo sve umetnike, ne samo iz Vranja, nego iz cele Srbije, da doniraju, da poklone svoje umetničke radove. Sve jedno je da li su u pitanju slike, grafike, ili vajarska dela, dakle ono što oni rade, kako bismo napravili jedan određeni fundus tih umetničkih dela koje će se naći na aukciji za Vukana. I ono gde smo mi akcenat stavili jesu humanitarni turniri. Jedan takav se održao u Vranju. Klub malog fudbala, naš poznati vranjski, je odigrao utakmicu da Vukan pobedi, naravno da doprinesu koliko mogu. Ja ne znam kojim rečima mogu da kažem hvala što ste stali uz nas od prvog dana, što ja kažem bukvalno rame uz rame. Vranje se diglo za jedan dan, 1000 akcije pokrenuto. To nam je ogromnu snagu ulilo. Da nastavimo dalje, i dalje se aktiviraju ljudi. Ne znam kojim rečima mogu da kažem hvala. Svaki dan se rasplačemo na neku informaciju kad nam stigne obaveštenje da je početo ovo, početo ono, nama sve znači. Zahvaljujući ovim i mnogim drugim ljudima iz Vranja, ali i ostatka Srbije, prikupljeno je 500.000 evra. Iznos je veliki, ali je samo 20% od potrebnog. Kako do 2,5 miliona?
kako da skupimo. Ok, mi ćemo skupiti Vranje, kao Vranje ne može samo da skupi 2,5 miliona evra. Mi smo siromašan grad, mi nismo to toliko prvo ni veliki grad, da mi možemo sami to da iznesemo. E onda tu stupa na scenu Srbija. Ja samo molim sve da njihovo malo, bar jednu poruku, što će Vukanu značiti bukvalno život, da nam pomognu, da stanu uz nas. Mogu da uplate i novac na tekući račun, na dinarski ili na devizni. Naravno, svako koliko može i koliko ima. Nama to znači Vukanov život. Bukvalno je tako. U ovom trenutku jedan život vredi 2,5 miliona evra. A koliko košta humanost? 1, 2, 3, 9 na 30, 30, poruka košta 200 dinara, onda imamo devizni dinarski račun, isto na Budi Human, gde treba da se uplati, može iz inostranstva PayPal, mogu firme da doniraju, ugovor o donaciji daje fondacija Budi Human. Vukan je pre otkrića svoje bolesti živeo ovde, boravio u ovoj prostoriji, tako da kada smo otkrili o čemu se radi, ova kuća je ostala prazna. Vukan više nije ovde, nadamo se da će što pre da se vrati. Sve ga ovo čeka. Saznanje da ima leka nam uliva veliku nadu. Dete je, kao što možda vidite, dobrog mentalnog zdravlja, što nam još više uliva nadu i govori da ima veliku šansu. I mi kao roditelji tu šansu ne smemo da propustimo. Kada će se Vukan vratiti kući? Da li će i za koliko moći da dohvati igračke koje ga čekaju? Zavisi samo od nas. Onda ćemo pesnice staviti gore i reći pobedili smo.